Ova 2018. godina je bila više nego uspešna za našu putujuću emisiju. Zato smo odlučili da ispratimo kako dolikuje prazničnim izdanjem. Očekujemo vas u prijatnom ambijentu, sa interesantnim gostima, stručnim analizama, dobrim preporukama i naravno kvalitetnom muzikom. Zato budite uz nas u dobro poznatom terminu u nedelju u 16 časova i 5 minuta. Samo na Agro TV-u.